I pozdrav i srdačno dobrodošli u moj novi gameplay, ljudi. Konačno izašao je Ultimate Epic Battle Simulator 2. Znači drugi deo, ljudi moji, je izašao. Tako da, svi znate, prvi deo, koliko sam snimao i šta smo sve radili tamo, vi ste pisali komentare. Inače, ja sam ovu dvojku isprobao, Ultimate Epic Battle Simulator 2, i mogu reći da je mnogo bolje optimizovan nego Cats. Inače, ranije sam pokušavao da stavim onako više, po tipa ono 100, 200, 500, čak i milion onih kao vojnika ili bilo šta drugo, i dosta mi je kočilo. Dok ovde isto ima manji FPS, ali mi ne koči toliko, tako da do milion mogu sigurno da stavljam. Tako da vi ćete u komentarima da mi pišete obavezno šta želite u sledećem klipu da odradim. Znači, šta da stavim protiv koga, razumete? Da vi izaberete. Pišite u komentarima dole, pa ću ja odabrati neki vaš komentar i ubacit ću, eto, u klipu. Tako da idemo mi sada u gameplay. Evo nas, ljudi, znači pazite ovo, znači Ultimate Epic Battle Simulator 2. Idemo, start, bam. Kao što vidite, ovde sam nešto testirao, znači stavio sam ovde neke arčere, stavio sam njih milion protiv 10.000 ovih, nemam pojma koji su ovi, iskreno. Uglavnom, ovde imamo svašta nešto. Samo ja, ljudi, da uradim nešto, a to jeste da ugasim muziku, da nema uopšte muzike, zato što da ne bi dobio copyright. Sada, ljudi, znači, ovde imamo sve po defaultu, znači, kao, isto kao u Cats-u, ali ima drugačije mape su, kao što možete da vidite ovde, znači, imamo ovu mapu, imamo ovu mapu, imamo ovu mapu, imamo ovu i imamo ovu mapu. Ovo je bukvalno ono čista mapa, nema ništa okolo, tako da vidjet ćemo koju ćemo mapu izabrati. Evo, može i ova, ajde, što da ne, brate. Samo što ćemo ovo da pomerimo ovde, ovako, i ovo da stavimo ovde. Ovdje ima neka voda, ali dobro, ajde, valjda neće to ništa smetati. Uglavnom, šta su novu bacili? Jeste da su bacili Nikolu Teslu, brate. What the fuck, ono, Nikola Tesla. Inače, da, ljudi, testirao sam kokoške. Nećete verovati, ljudi. Znači, testirao sam ove kokoške i kokoške napadaju sa jajima. Bukvalno onako, okrenu se, natrte se, brate, izbacuju jaja, brate. Bukvalno ono, what the fuck, znaš koliko bilo smešno, ja sam umro smeha. Uglavnom, znači, ništa, stavit ćemo sada ovako, ljudi. Znači, ićemo ovako. Stavit ćemo, tipa, stavit ćemo, ne znam, aj sad za kratko, stavit ćemo 300 Spartanaca protiv 10.000 Persijanaca. Znači, to će biti prva bitka za danas. Okej, brate mili, pazite ovo, 300 protiv 10.000. Okej, to će biti prvo. Sad, vi ćete mi pisati dole u komentarima šta vi želite u sledećem videu da ubacim. Kao što vidite, ovdje imamo i životinje, imamo ove iz VV2-ke. Bukvalno ono, vi mi pišite obavezno, imamo i ovde isto. Znači, nemamo puno, ali ono, ubacivat ćemo posle kad bude izašlo to sve na Steamu, onda ćemo da ubacujemo kao u Cats-a što smo to radili. Tako da ništa, stavljamo, znači ovde Persijance, ok, njih 10.000 protiv 300. I idemo u bitku, ljudi. Znači, prva bitka za danas. Inače, kao što sam rekao, da, grafiku su isto dosta poboljšali, i kao što vidite, ova pozadina iza mene je ista kao ovde na loading screen, kao što možete vidite. Čekaj, moram ovamo. Jel vidite? What the fuck, man? Ok, znači, ljudi, evo ga, učitalo je. I sada, ljudi moji, vreme je da vidimo ko će ovde pobediti. Pre nego što krenemo, pišite obavezno dole u komentarima ko će pobediti. Da li Spartanci ili Persijanci? Znači, morat ćemo da vidimo prvo isto koliko ima health-a. Ok, uglavnom, ljudi moji, ovako to izgleda. Sada, znači, evo vidite, znači, po meni je nekako bolja dosta grafika nego u Cats-u, bar meni, nemam pojma. I evo su Spartanci. Evo su, ljudi moji, Spartanci, ja ne znam što su neki u plavo, a neki u crveno. Ok, nema veze. Uglavnom, ljudi moji, 300 Spartanaca protiv 10.000 Persijanaca. Tako da,
bitka može da krene, pazite ovo, brate. Poslije ćemo stavimo više njih pa da vidimo kako će to izgledati, ali ovo sa sad ovako izgleda. Sa leve strane su Spartanci, sa desne strane su Persijanci. Kao što vidite ovdje, sa desne strane isto ispod mog face cama, imamo, da stisnemo C, dobro, da uklonimo sve ovo, da nam ne piše ništa. Ovdje imamo čak na P, imamo slow motion, to ću isto posle da vam pokažem. Znači, znaš kako dobro to sve izgleda. Tako da stiskamo sada, ljudi moji, slovo K i krećemo u prvi fight za danas. Bam! Okej! What the fuck? E, stiskamo P i vidite ovaj slow motion. Pa isto ovo. What the fuck? Ništa, gasimo slow motion i palimo obično ovako. What the fuck, man? Brate mili. Okej. E, čekaj, nisam vidio koliko ovi imaju healtha. Čekaj. Aha, oni imaju po 100 healtha, Persijanci, a koliko Spartanci imaju? Čekaj, vidimo. Oni imaju 300. Okej. Persijanci okružili Spartance već. What the fuck? Gle. Okružili ih. Brate mili. E, ne znam da će ovdje da prežive, brate, Spartanci. Nema šanse, brate, da će uspjeti da prežive. Skroz su ih okružili, gledajte ovo, jebote. Gle ovo. What the fuck, brate, sad su se raspodelili, ali ne verujem da će uspjeti da prežive ovdje Spartanci. Jebi ga, brate, 10.000 Persijanaca je mnogo, brate, za 300 Spartanaca, iskreno. To samo u filmu može. Inače, da li sam pričao malo pre, to je dok sam pričao, da li sam gledao onu tamo kameru, pošto ne znam, sada snimam sa web kameru, pošto imam iza green screen. Pa sve gledam onu drugu kameru tamo. What the fuck, koliko je ostalo, brate, Spartanaca? Ajoj, čoveče, pazite ovo, okružili skroz, brate, nema šanse, brate, da prežive. Gle ovo, još se smanjuje ovo, gotovo je. Neće izdržati ovdje Spartanci, nažalost, jebi ga, Persijanci će ovdje pobediti, mnogo ih ima, iskreno, baš ih ima mnogo. Još 80 Spartanaca je samo ostalo, jebi ga, ne može, nema šanse ovdje da će da prežive, brat, to je to. Persijanci će ovdje pobediti, nažalost. Evo, gotovo, još osmoro, 7, 5, 4, 3, 2, 1, 0, kraj. Persijanci su pobedili, ljudi moji. Ništa, izlazimo i idemo sada na drugu bitku za danas. Opet pričamo u tamo kameru. What the fuck, brate? Uglavnom, sada ćemo, ljudi moji, staviti ovako. Sada ćemo staviti dosta. E, šta ćemo prvo sad uradimo? Stavit ćemo obične zombije i njih ćemo staviti, ljudi moji, verovali ili ne, stavit ćemo 500.000. 500, znači pola miliona zombija protiv... to je pitanje, protiv koga, brate? Ajde, stavit ćemo, brate, kao američku vojsku, kao. Nemam pojma. Stavit ćemo 10.000. E, da li će uspjeti, brate? Ja mislim da neće, brate. Pola miliona je mnogo, brate. Ništa, ajde, onda ćemo da povećemo ovako i stavit ćemo, tipa, 100.000 je mnogo. Pošto oni imaju puške, jebi ga, i mogu sa daljine da pucaju, tako da stavit ćemo... stavit ćemo 50.000. To je to. Znači 50.000 američkih vojnika protiv pola miliona zombija, ljudi. E, promenit ćemo sada mapu. Ok, stavit ćemo ih ovdje ovako i ovako. To je to. Start battle. E, ajmo sad da vidimo. Sad pišite, ljudi, ko će pobediti. Da li pola miliona zombija ili američki vojnici kojih ima 50.000. Ajmo da vidimo. What the fuck, ljudi, gle šta je ovo? Ajoj, čoveče. Okej, evo su vojnici, oni su spremni, ali zato, gledajte ovo. Znaš koliko, pola miliona zombija. Ljudi, pola miliona zombija, brate, na... Ovo je mnogo, brate. Gle... Ali dobro su ih odradili, iskreno, ljudi. Mnogo su ih dobro odradili, brate. Baš ono, lepa je grafika. Okej, ali gledajte šta je ovo. Gledajte koliko je to, brate. Ovo nije, ljudi, ni malo, brate. Ovako se čini kao da je malo, kao šta je ovo. A u stvari, pola miliona, e. Još ovoliko da sam stavio, brate, tačno milion. Ne znam da li bi mogli ovdje sve da stanu. Ali bukvalno. Iju, brate, mili, gledaj ovo. Ja da čekam da krene sada bitka, ljudi. Ovo je nenormalno. Gle ovdje.
Ok, ništa. Ljudi, krećemo. Start. What the fuck? Ajaj, brate mili. Ala, pucaju, ej. Ma, ovi nemoš šanse, ovi neće moći da stignu, brate. Možda sam trebao čak da ih približim, brate, da budu bliže. Inače, o, nema šanse, brate, oni da stignu od ovamo. Pogledajle. Ej, samo padaju, ej. E, jedino je moguće da će da kruže, brate, ali nema šanse, brate, i ovamo pucaju ovi. Aj, ovi, vidite. Da, da. I ovaj kreće ovamo, brate. I ja čekaj da vidim iz daljine kako izgleda ovo. What the fuck, gledajte ovo, gledajte ovo! What the fuck, ljudi! Koji kurac je ovo, ljudi? Gledaj na što ovo liči! Ajoj, čekaj da vidimo, okej. Okay. Još 368.000 zombija je ostalo. Da, oni nema šanse, brate, neće moći oni da se približe, brate. Trebamo sa manje vojnika da stavim, brate. Gle, još vojnici napadaju. Gle, ovaj je došao sam do ovamo, jebote. What the fuck? Ma nema šanse, ali opet, brate, gle koliko ih ostalo, e. What the fuck? Gle, ovo, e. Ajoj. Njih pogađa i ovde, brate, pa da. Pa oni samo pucaju. Ali gle koliko ih ima još, ej. Čoveče. Čekaj, stavim slow motion, brate. Baš me zanima kako izgleda. What? Gle ovo. Gledajte ovo, brate. Čekaj. Gle ovo, jebote. Okej, okay, gasimo slow motion. Gasi se, bre. To je to. Okej. Okay. Da. Ovde će, brate, oni da pobede. Jer zombi se uopšte nisu ni približili. Jesu, brate. Ubili su 4 vojnika. Gle, vojnici došli do ovde čak, jebote. Gle. Opa. Samo padaju, ej. Koji kurac. Znaš kada će ovo da se vrši? Još 236.000 njih ostalo, jebote. Okej, okay, 7 vojnika, 8 vojnika je poginulo. Okej, okay, a zato, brate, 281.000 je poginulo zombije. Pa da. A jebi ga, brate, ovi imaju puške, onda je ono... Ne može jednostavno da se približe. To je to. Ali kako, ljudi, kako dobro izgleda, brate, kako su uradili ove efekte, brate, kad pucaju. Ali gledaj kako su se raspodelila sada vojska. Pa iste, odavde oni su bili skupini svi na jedno mesto. Gledaj, ovako ide, gledaj, bam, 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 skroz do tamo, jebote. Gledaj kako su napravili nekako, neki kao polukrug su napravili. I također, brate, i zombi su isto, brate, se raširili dosta. Kao što možda vidite. Ali zato vojska je, brate, odradila posao. Gle, još trče sad, gle. Znači, još se šire ovamo. Kako bi mogli da što više odavde sjebu ove. Brate mili. Ma džabe, ovi trče ko ludi, ali džabe. A još zombi ima malo helta. Koliko nemaju helta? Po 200. Okej. Okay. Vojnici su krenuli u ofanzivu. Kao što možete da vidite. I gle koliko su došli već ovde, brate. What of... Gle, ko je brdo se ovde napravilo? Okej. Okay. Okej, okay, 24 vojnika za sada poginulo od strane zombija, a zato ovamo, brate, 436.000. What the fuck? Gle ovde kako su se odvojili, brate. Gle, ova grupa zombija ovde. Pa ovde nema nikog više, brate. I ona tamo grupa je ostala samo. Okej. Okay. Da, i ovde se vojska popela, brate. Gotovo, nema šta da traže, brate. To je to. Ovi ovde ne moraju da pucaju. Čekaj, sad vojska kreće ovamo, brate. Jel da? Nema više ovde zombija. Svi krenuli, pazi ovo, jebote. Svi su, apsolutno svi krenuli, gle ovo. Ajoj, gle ovde koje se brdo napravilo, e. Okej, okay, još 8.000 samo zombija je ostalo. To je to, 7.000, 6. 5.000. To je to. It's, što bi se reklo, it's GG. Gle, ona tamo grupa i ovo ovde grupa vojnika. Brate, dosta vojnika je, brate. Samo 24 vojnika je otišlo, brate. Ajoj, jebote, gle ovo. Okej, okay. Pa, normalno, znalo se, brate, će pobeda. Sad ćemo staviti, ljudi, opet gledamo onu tamo kameru. What the fuck, sane? Sad ćemo staviti baš dosta, na primjer, zombija. I stavit ćemo Chuck Norrisa.
Stavit ćemo Chuck Norrisa. Ok, stavit ćemo jednog Chuck Norrisa protiv milion zombija. On se ne vidi ovdje na mapi, ali ajde stavit ćemo neku mapu, ajde ovu, neka je ova mapa. Ok, znači, ljudi moji, ovo nećemo gledati celu bitku, znači ovo samo da testiramo da vidimo kako će izgledati, nećemo da gledamo celu bitku. A vi ćete u komentarima naravno da mi pišete koga sljedeće želite da stavimo. Ok, ja ovdje, evo ga Chuck Norris, what the fuck? Ljudi, evo ga Chuck Norris. Koliko on ima healtha? Moram to da proverim. Brate, gledajte dole levo. Milioni su u pitanju. Ok. I ovo je, ljudi moji, verovali ili ne, milion zombija. Gledajte vi ovo, brate. Čekaj da odem skroz gore, jebote. Ovdje nema kraja. Pote, gle, šta je ovo? Milion zombija, ljudi. Ovo je nenormalno, brate. Zamisli da vidite ovoliko ljudi, brate, ovako da se skupe milion njih. Pogledajte šta je ovo. Ništa. Krećem, brate, odmah. Neću da dugo ovlačim. Evo ga, Chuck Norris. Okej. Okay. I evo su milion zombija, brate, mili! Gledajte ovo. Ali zato, gledaj, Chuck Norris šta radi, kako ih baca. Kako ih baca Chuck Norris. Gledaj, kako ih baca. Op. To je to. Nema, Chuck Norris ih je, brate, rasturio. Gledaj ovo. I joj, gledaj kako su... E, stvarno, ako ode, brate, preživi Chuck Norris, onda stvarno, ono, ne znam. Brate, od milion zombije, ono, what the fuck, brate. Gledaj kako dolaze, jebote. Oni je sve moglo stane ovamo, jebote. Gledaj ti šta je ovo? Ljudi, ovo je nenormalno, ljudi. Znači, ovo je apsolutno nenormalno. Gle, šta je ovo? Gle, koliko je, gle, tamo. Ja, ljudi, ja sam u šoku, brate. Znači, ja sam u šoku, jebeno. 114, 115, 117, 118 mrtvih zombija od strane Chuck Norrisa. Okej, okay, da ih baca, brate, evo ovdje. Ha! I on će, naravno, pobediti sve ove. Pule, koliko trče! Gle ovo! Koji kurac, gle odavde što trče! Gle koliko još treba da dođu! Pa ova bitka je, ljudi, tek je na 995.000. Znači, bukvalno, znači... Ono, ova bitka ima da traje mnogo. Ovo smo samo testirali, čisto da vidimo kako će izgledati kad stavimo milion zombija. Ovo je nenormalno, brate, nenormalno je ovo. Ništa, izaći ćemo, jer ovo je... Brate, ovo bitka ima da traje stvarno dosta dugo. Ovo je samo prvi klip, ljudi, da vidite vi kakva je ovo igrica. Ljudi, ovdje ću završiti gameplay, a vi ćete obavezno dole u komentarima da mi pišete šta želite sljedeće da ubacim, ko s kim da se bori. Znači, slobodno napišite koliko da stavimo tipa Spartanaca protiv, ne znam, Persijanaca ili nemam pojma, bilo šta. Napišite samo broj koji želite da stavimo i ja ću to pogledati, naravno, vaše komentare, izvući ću neki komentar, 2-3 komentara i ono, ubacit ću vas u video. Tako da, ljudi, nadam se da ćete da podržite ovaj video i ono, snimat ćemo više ovoga, jer sam stvarno čekao ovu dvojku da izađe, pošto je bila najavljena, ne znam još od kad, i stvarno sam čekao. Inače, 12. je izašla, ja snimam 13. a ovaj klip izlazi 14. Tako da, znači, pre 2 dana, ajde da kažemo da je izašla igrica. Tako da imate je na Steamu za 15 evra, ja mislim, da košta. Tako nešto, ja mislim. Tako da, to je to, ljudi. Hvala vam na gledanju. Vidimo se u sljedećem gameplayu, a do tada jedan veliki, veliki pozdrav i ćao!